izuzetno sam uživala. Ja sam se setila tek večeras da sam ovde ipak jednom pevala, mada sam ja u razgovoru sa ljudima koji su me pozvali ovde tvrdila da nikad nisam bila u Pirotu, ali su me podsjetili da sam pre nekih možda 12 godina bila na nekoj svečanosti. Ali je ovo prvi put da pevam u Domu kulture i prvi put da imam solo recital. Tako da sam vrlo zadovoljna, ali moram da kažem da nisam iznenađena. Vrlo puno pevam ili po inostranstvu ili po unutrašnjosti u Srbiji, nekako ispada najmanje u Beogradu, tako prosto je to činjenično stanje i ja za tim ne želim. Tako da nisam iznenađena što je došao ovoliki broj publike, jer 100 puta sam se uverila da naši ljudi vole klasiku, naši ljudi vole čak i operu, iako sam ja večeras napravila da mešoviti program da je bilo mnogo više pesama nego operskih arija, ali da naši ljudi, to je naša stara boljka, nemaju ponudu klasične umetnosti, inače bi sigurno sam hrlili isto kao što hrle da slušaju neke druge, neću reći umetnosti, nego subkulture. Ne mogu svi da dođu u Beograd. To mi je potpuno jasno i zato, kažem, sa zadovoljstvom svaki put kada mogu i kad sam pozvana, vrlo rado idem u manje gradove, veće gradove po Srbiji i svaki put se vratim potpuno oduševljena i napojena jednom novom snagom, jednom emocijom i jednom nadom da ipak nije sve propalo, mada nam se vrlo često čini da je u kulturi sve propalo ili na onako samo ivici da dođe do potpunog dna. Tako da ovi možda na izgled mali koncerti u kojima mi uvek dajemo svoj maksimum, jer umetnik se vidi po tome da ispoštuje publiku, da li je to bila Scala di Milano ili Kairska opera ili Pirot ili Paraćin. Mi uvek koji živimo za to, koji smo zadovoljni tom umetničkom krvlju od, rekla bih, od rođenja, ja učim muziku od 5. godine. Naša je sveta dužnost da damo svoj maksimum, da damo to što možemo to večer da ponudimo. To ne znači da smo mi svaki put u maksimalnoj formi. Publika je neki put nepravedna. Publika očekuje kada odvoji 2 sata da nas uvek vidi u punom sjaju, očekuje od nas najbolje. Zaboravajući da smo i mi ipak samo obični ljudi. Jer je to moja neka deviza po kojoj sam živjela i kako sam se ponašala. I mislim da je to jedan od razloga zašto me publika voli. To možda malo zvuči neskromno, ali od oktobra meseca sam tek otvorila taj čuveni Facebook, društvenu mrežu kojeg sam se ranije klonila i bežala. I nevjerojatan je broj ljudi koji se javljaju, hoće da budu prijatelji, znajući da me nikad vjerojatno neće sresti uživo, da nemaju od mene nikakve koristi, ne mogu da im ponudim zaposlenje, novac i tako dalje, ali žele da izraze svoje poštovanje. Žele da daju ovo, malo pre čemu sam govorila, jer nadi da naša umetnost ima kome da bude izvedena, da ima ko da nas čuje, da ima ko da dođe, ne samo da bi, što je najčešće slučaj u velikim gradima, video ko se s kim druži, ko odlazi na neke modernska dešavanja, nego da ima srca i da ima kapacitet da primi ono što je najbolje od nas. Naše emocije, naše ljubavi, naše propasti, naša stradanja, našu sumnju, jer nema umetnika koji nema sumnju u sebi. Znate šta, umetnik u Srbiji je umetnik u celom svetu. Prvo, ja mislim da je Srbija svet, ja se trudim, neću reći se ponašno svetski, ali se trudim da dajem svoj maksimum i da iz sebe izlačim najbolje što mi je Bog dao, a da moje mane korigujem svakodnevno, koje sam također svesna. Dakle, biti umetnik u Srbiji je isto što biti umetnik bilo gde. Svugde imate publiku, svugde imate ljude koji vas baš i ne vole, svugde imate zavist, zlobu podmetanja. To je tako u Beogradu, tako je u Šapcu, tako je u Kairu ili je tako u Štokholmu. Ali to od nekog momenta nije naša briga. Naši cilj, naš zadatak, a prvenstveno rekla bih u zemlji Srbiji i naša misija, da idemo po manjim gradovima, jer sami ste rekli, ne može svako da dođe u Beograd sredom i subotom kad je operski dan. Mi moramo da dolazimo vama. Mi moramo da kucamo na vaša vrata i da kažemo slušajte nas, volite nas, mi postojimo. Mi smo tu i mi hoćemo da nas primite. Da, ovog meseca je krenula sezona u Narodnom pozorištu. Ja sam otvorila sa ovom novom produkcijom Carmen. To je bilo 6. oktobra, valjda, ništa teku moje repertorske predstave u Beogradu, ali još nisu uzele maha, kao što znate, i tamo se dešavaju promene, kao i u celoj zemlji.
Vidjet ćemo kako će one biti, malo smo umorni od promjena jer se desilo i pokazuje se da promjene koje su na nekom visokom nivou nekako najniže i najređe stignu do promjena u kulturi. Kultura jeste na zapečku, to je fraza, ali je treba reći, to je treba ponoviti sa svakog mesta gdje je moguće da vas neko čuje. Tako da sam rešila da publiku po manjim ili po većim gradovima u Srbiji, ako sam da kažem počasim i da ponudim svoj recital, što su mnogi gradovi prihvatili sa velikom radošću, ja još sa većom. I tako da me čeka ovog meseca nekoliko koncerta po Srbiji, a kasnije odlazim za inostranstvo, o čemu ne bih sad htela da pričam iz razno raznih razloga.